Pitanje. Kako se pomiriti ili ponovo stupiti u kontakt sa osobom koja se naljutila jako ili ohladila od vas? Kako ponovo je zainteresirati za razgovor, a da druga strana počne razgovarati, pita Ivica. Postoji mnogo, mnogo, relativno mnogo načina kako to učiniti, ali naj, najbolji i najprovjereniji jeste da razgovarate na takav način da budete strpljivi, da s vremena na vrijeme nešto kažete bez ikakvih očekivanja da se automatski mora desiti nešto nazad, da automatski ta osoba mora da vam ponovo zatiči se u naruči, ili tako nešto, to nemojte. Naprosto krenite i razgovarajte na takav način da ništa ne očekujete za uzvrat, dajte, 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 jednog dana se može desiti da vam ta osoba uzvati. Ako se ne desi, nema svrhe prisiljavati je i to nikako ne bi ni bilo dobro. Dakle, pomiriti se samo onda kada ta osoba to sama poželi, a ne da je vi natjerate na silu.